otro ya que hemos estado preguntando. Ahora sí tenemos esta cuba de miel. Viste toca el fio. Y marcar el fio de ese cu. Idemo ih oprati, a zatim je volimo ovo kao kod kupusa plešti, idemo oprati i staviti da se obari. Barit ćemo jedno 15 do 20 minuta. Napominjem da rednu odmah uključite na 220 stepeni, da vam se ugreje. Evo, karfiol smo malo obarili, ja sam ga barila 10 minuta, verovali ili ne, 10 minuta samo. I sad ćemo ga poređati, sad ćemo ga malo posjeći da bi... E, ovako. Sad ćemo ih izmutiti malo. Tako. Dodat ćemo jednu punu kašiku kisele pamuke. I dodat ćemo jogurta 200 ml. I u to ćemo udrobiti 3 čajna belog luka. Izmješamo. Prelivamo. Šlag na tortu, normalno. Ide u rednu na 220 stepeni, jedno 30 minuta. Wow! Vidimo se.
Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Oh, što volim ovu stolicu, mogu da se vozim odavde do. E, danas smo pravili jedan zaista jako dobar recept. Ovo bi moglo da jedem, da jedem, da jedem. Kako je čoveče ovo dobro. Sočno. Kad stegnete ono, sok izlazi. To je pravo. Ajde još malo su. Jeste gladi? Ja, vrhunsko. Ostaće se beli luk. Suš, preliv je sud sišo između karfiolo. Tako da je karfiolo fantastičan. Vrhunsko. Volim da te da spremam, ali volim i da jedem. Eto, to je recept za danas. Ako želite da napravite ovako dobro jelo, da vi se sučite rukave, pa za čas. Nikakve mustre ne treba. Šta je ono teško obariti? Obariti karfiolu u slanoj vodi, razmutiti palaku, jaja, jogurt ili kiselo mlijeko i dodati 3 čene belog luka. Još malo možete posoliti i preliti. Malo kačkavalja. Ma nema. Ma... Ja. Ne znam da ste vi ovako alavi na ručak i ne jelo kao ja. Uf. Toliko se čuvam i pazim. Inače bi bila ovakva. Čuvajte se gojaznosti, dragi moji. Ako imate 40 godina, već imate 120 kila, au! Vodite računa. Vodite računa. Nemojte se sad pravdati, to mi je od lekova, to mi je. Jeste malo i od lekova. Ali i oči su vam gladne. Gladne su vam oči. Slatkiši. Lale. Ne možete da vam nijedan prođe da ga ne čapite sa stola. A slatkiši otežavaju metabolizam i organizam crpe sve što je moguće više od onoga što ste pojeli i što mu treba i što ne treba i samo taloži što na stomaku, što na nogama, što guzi. A što je najgore, taloži u krvnim sudovima. Jer kad vam nataloži u krvnim sudovima, srce teže radi i širi se. I kad vam se srce jednom raširi i kad dobijete taj pritisak, dobili ste ga za ceo život, bez obzira imali 30 godina, 20 godina, Ne možete ga više vratiti u položaj kakav je bio. Zato vodite računa. Što manje masnoće, što manje slatkiša. Vi ste glavni pokretač svoga života. Kako vi odlučite takav će vam život biti.
Nadam se da vam je to jasno. Jo, kako je dobro. Čujemo se sutra. Čujemo se sutra. Dotle. Hajde da vas vidim. Koliko možete da pišete. Pišite komentare, pišite, pišite. Pišite vaše bake. Prijavite se na Instagram. Nema nas baš mnogo. Oko 5000. Ali ja sam skoro počela. Prijavite se na kanal. Skinite aplikaciju. I sve to, ako vam se recite, dopadne. To je sve. Ljubim vas, duše makine. Recept je zaista fantastičan. Znate kako je divan ukus? Ma razbija. Razbija. Pozdrav. Ja zatvaram. Neka zatvori kameru. Gasi je. Da je ovo zbrišem. Ne moraju oni baš da gledaju koliko ja mogu da pojedem. Ja. Da znaš gdje kažete dobro. Ja, čovječe. Pa ti nisi ugasio kameru. Ja sad ću da to ubijem.